Koliko juče ujutro telefonom deda Voja Ćalić iz Novih Karlovaca me pozva da dođem, vidim novi traktor od 250 konja i kaže, sedi sa svojim ljudima, dva dana nije bilo kiše pa će u žetvu. Oko podneva naiđe sa lauka, pade 20 litara kiše, odloži radove, a po strehom ostadoše dva kombajna, 11 traktora, bezboj prikolica i nada da će žetva biti nastavljena. Ali kada? Slika slična u svakom selu opštine, a na oko 6000 hektara žito crni, zrno proklijava, otpade i pitanje da li je ovogodišnja žetva propala, tačnije ovogodišnji rod. Više niko cenu niti otkup i ne pominje, pogled uprt u nebo i prognozu meteorologa, a ona ništa dobro ne obećava, jer se ovako vreme uz moguće pljuskove i grmljavinu najavljuje za prvu dekadu ovog sedmog meseca. Koliko pre desetak dana govorilo se o prinosima možda i boljima nego lane i pored malo bačenog đubriva, a sada da li će pšenica uopšte biti upotrebljiva za ljudsku ishranu ili za stoku, o izvozu nema ni govor. Stručnjaci kažu da se ne pamti ovakva godina, da ovoliko dugo traje kišni period. Bilo je sa lauka, provale oblaka, u žetvi se ginulo od udara groma, ali sve prođe u jednom danu. Štetu verovatno niko ne može nadoknaditi. Malo je onih domaćinstava koje su osigurala. Stručnjaci nemaju posebnih preporuka, sem ukoliko kombajn i traktor i u blato, a da mogu u njivu pšenicu treba skidati, pa u sušaru bolje i na hladan vetar nego na njivi da ostane. Verovatno da na višim terenima, tamo gde nije bilo toliko padavina, je to i moguće. Međutim, na onim najplodnijim oranicama to će biti izuzetno teško. Sve sustigne seljačku muku, pa i u fabrici pod vedrim nebom. Ono dozgo što je zakasnilo, bar 3 nedelje, ali ne i za ostale useve. Sigurno da za sada šećerna repa, suncokret, soja i kukuruz obećavaju, samo i njih da ne zadesi ovakva ili nekakva druga neprilika. Naravno, od kukanja se ne može živeti, ide seljak dalje, ali je strašno kada se pogledaju do juče zlatasta žita polja, a sada pocrnela. Kažu, oni koji bolje poznaju ovakve prilike, nećemo ostati gladni. Nikada valjda i nismo. Ali ko će razdužiti dug od prošle godine i stvoren za ovogodišnju žetvu? Hoće li sudovi kamate odneti i ono što je rodilo, isprazniti obore i rasprodati mehanizaciju? Traktor sa početka priče neće. Najjači u selu i bit će posla. Opet će sunce tamo posle 10. jula.